je veoma stresno. Znači, ništa. Ni da dirne, što je pikac rekao, ni da me onako malo cimne. Ovaj, evo, bacao sam tu raznegi vobleri, vrlice i ostalo. Evo, pogledajte, ovo sam sve sada izmenjao. Znači, ovaj vobler, Natal, Salmotril 5, Atokovu kašikicu, Kalipso od Balze, koji je za ove vode, za ove ribe pravljen, i neku čajnesku kašiku. Na ovu kašiku sam dobio postranku Zimus, onu veliku kalifornijsku. Imate ovaj u videima kompletan video pecanja. Prosto ništa, ni da pipne. Video sam jato klenova, oni u jato ovdje plivaju, nisam ni znao da su oni u jatima. I provučem varlicu ispred njih, oni se razbeže, neće da je napadno. I onda su naišle dve ogromne pasme, baš velike. Video sam ih odade kao dva balvana da su plivala, plivali su prema meni. Bacio sam varlicu, bukvalno ispred nosa njima. Nisu se razbežali, nisu pobegli, ali nisu ni pogledali. Samo su nastavile svojim putem i to je prosto... Neće djedu, nisu aktivni. Plivaju tu, kjedera ima jako puno. Voda je onako, se kaže, aktivna, ribice skakuću, kupaju se, sunčaju, toplo je, ali neće na udicu, nema šanse. Ne znam šta je. Tako da, leđa me već bole od jutra, svarličare, ništa nije bilo. Moram malo da odmorim. Idem do smeštaja, idem da jedem nešto, da se napijem vode. Svega. Pa ću ovaj kasnije da se spustim opet do vode malo i da probam. Traumatično iskustvo, verujte, trauma. Tako da, traumatično, stresno sam. Moram se pitati psihologa šta je pravilnije. Tako da, ajde, čućemo se. Ćao.